Jo, beče, i kažem samo... Ja nisam došao na silu to. Znam, bratko. Mene su zvali, ali ne pod vakvim poslovima da dođem ja to da me čupaju za kod. Da mi vrše 10 dana, mi drži terorizam, brate. Brate, ti si Makedonac i nemoj. Hvala, Kristijana, brate, on si tu umor od mene, brate. Ne mogu, ja će od mene, ja ne želim. Vidi ko sam, brate, vidi ko sam. Znam, brate, neka, ajde, neka prođe na tome. Ja sam mu rekao, nema da sam angupira, sam... I dao sam ti reč, više fizički ne može da ti dira. Ako te dirne, brate, ja znam šta ću da radim. Ovo, zakanio se, brate, on dok je tu, dok nema sam veze, ja tu, ja sam, pa ja sam se zakanio. Ovo. Pa ja sam se zakanio. Ama nećemo mi znati kad, na primjer, ja uveče spavam, to će, brate... Nek ti uradi, brate, izaći će napoj, to ti ja kažem. Ama čekaj malo, kad mi uradi više to, piši propal, razumeš? Sedi, sedi malo. Sve okej. Okay. Sedi, brate, sedi. Sam ja pravim. Sedi, pa što mene ne gađaš? Urošo, daj, što su veta dani, tvoj brat, sluška godinu dana. Šta ti je, bre? Kristijane, Kristijane, Kristi, Kristijane, Kristijane. E, sad si popio ti. Nema, nema, nema. Kristijane, Kristijane, Kristijane. Šta sam popio? Kristijane. Evo, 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 ljubi. Evo, evo, ja idem. Kristijane. Šta sam zavo? Evo, svi. Evo, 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 Kristijane, Kristijane, Kristijane. Ciao.